U nedavnim poplavama isplivala i višedecenijska nebriga prema životnoj sredini. Mnoge divlje deponije završile su u rekama, a Srbija očekuje pomoć Evropske unije kako bi se izborila sa posledicama poplava. Komisija koja je radila procenu šteta posle katastrofalnih poplava utvrdila je i štete u životnoj sredini u iznosu od oko 42 miliona eura. Nažalost, sve štete u životnoj sredini nisu mogle da budu procenjene sada, jer neke od šteta ćemo tek imati priliku da se sa njima suočimo. I baš zato su od koristi saveti iz Nemačke, gde se prerađuje 98% otpadnih voda. Srbija čak nema ni pouzdane podatke o kvalitetu i količini otpadnih voda. Pokrajina Baden-Württemberg već finansira projekat merenja otpadnih voda u podunavskim opštinama u Srbiji i postrojenja za njihovu preradu u Inđiji i Staroj Pazovi. Srbija je kandidat za pristup u Evropsku uniju. To znači da se mora približiti standardima Evropske unije u zaštiti životne sredine. Tretmanom otpadnih voda bavimo se već decenijima. To su velike investicije, a Srbija može da koristi znanje i tehnologije koje smo stekli tokom svih tih godina. To je velika šansa i za ekonomiju u Srbiji. Ali to je pre svega važno zbog decenijskog zanemarivanja tog problema. U Agenciji za zaštitu životne sredine ni ne dobijaju podatke o uticaju zagađenja vode na životnu sredinu. Od 170 komunalnih preduzeća u Srbiji koja upravljaju vodama, svega 20-ak njih dostavlja izveštaje. Mnoga komunalna preduzeća još uvek nemaju ni merače vode, tako da prema tome mi ne možemo imati uvid u egzaktne emisije koje oni emituju vode, ali tu su i velika industrijska postrojenja poput Centa u Obrenovcu koji nemaju tretmane, koji ispuštaju velike emisije u vodama. Mi govorimo da oko 500 kg arsena na godišnjem nivou. Da bi rešila problem tretmana otpadnih voda, Srbiji je potrebno nekoliko milijardi evra. Ali i ako dobijemo donacije, ostaje pitanje kako obezbediti održavanje postrojenja za preradu vode.